Direktor, dobar dan. Ena ne, dobar dan i dobrodošli. Dok sam dolazio, učio sam, matematika mi nije jača strana, negdje početkom januara. Tako je, zvanično postavljanje je bilo 9. januara. Još uvijek nema onih 100 dana. Nema, nema. Tu smo negdje do 70. dana otprilike. Pa da. Da. Imali smo... Imao sam priliku da sa vama već razgovaram i o tome sam i pisao, o tome i narod reagovao. Naime, prihvaćeni ste, ja vam molim, dajem zadatak, a ne samo da vas hvalim, ne želim da hvalim, ja ne umem to mnogo. Prihvaćeni ste od naroda, da vam kažem da kontaktiram, razgovaram sa ljudima u bolnici. Jedan mi je čak rekao, mislim da se politički ne slažete, što je jako bitno, da su se ponovo upalile svetla u bolnici. To je jako bitno i vama kao odgovornom čoveku ovo može da godi, ali je već obaveza. Nema, kažu, čoveka koji nije želeo da pokuca na ova vrata, koji nije primljen i sa kojim se nije razgovarao. Zašto se ovo govori? Govorim zbog toga što su prošle različita vremena i da su bile nekako podignute neke ograde između rukovodstva, naroda, što je jako opasno u nekim situacijama, i zaposlenih. Vi ste sad uzeli vruć špegu, kako se to kaže, da krenete u jedan rad koji je jako težak. U osnovi svega je naše zdravlje. Prema tome, sve što budete radili, sve se pamti na jedan ili drugi način. Ja ne spadam, svesno radim ovu najavu malo duže, ja ne spadam u ljude koji prihvataju to da može slučajno nešto se dogoditi. Ništa se u životu ne događa slučajno. Od one nagrade kada ste bili u hitnoj pomoći, pa onda specijalizacija, pa onda COVID u kliničkom centru, povratak ovde, nastavak rada, i evo sad ste i ovde, i tamo zbog čega ste, da tako kažem, se usavršavali. Kad sve ovo ja kažem, kako ga doživljavati? Kao odgovornost, naravno čovjek koji je drago da čuje dobro, ali u ovom poslu ovde, u ovom objektu, jako je bitno biti to. Pa, imam utisak da je ovo i pohvalno, tako da hvala na tome. Definitivno ja ovo doživljavam... Ja bih rekao više obavezujuće. Tako je, više doživljavam sve to kao jednu veliku obavezu i odgovornost. Svesni smo svi mi koji smo u ovoj priči da je ovo teži put i da je težak put u suštini, ali drugog puta nema. Ono što se mi ovde slažemo i... Ne moramo se mi slagati i politički, ima ovde puno ljudi koji ne podržavaju vladajuću partiju, iz koje sam i ja, ali ono što mi moramo da se međusobno složimo, to je struka i to je organizacija posla i za sada to i funkcioniše. Znači, struka je na prvom mestu. I mi govorimo istim jezikom kao profesionalci, kao doktori, argumentovano i potkrepljeno činjenicama i onda nema zloupotreba, nema nesporazuma i nema manipulacija. Znači, ipak smo preozbiljni ljudi, svako ovde ima i fakultet medicinski, i specijalizaciju i razne edukacije i prošli smo dosta toga u životu i videli smo kako može, kako treba i kako ne treba i oko toga se slažemo da struka treba da bude na prvo mesto. Duboko verujem da je ta politika i u interesu vladajuće partije i u interesu predsednika Aleksandra Vučića, a i u širem srpskom nacionalnom interesu i državnom interesu. Znači, ovo je jedna institucija na koju počiva svaka državnost, briga o zdravlju stanovništva i mi to moramo da shvatimo kao prioritetnu obavezu i da iskoristimo sve naše resurse koje
imamo da radimo na tome. Premalo nas je i nedovoljno nas je da bi se delili po bilo kom osnovu, pa i po političkom osnovu. Kvalitetni ljudi moraju da rade svoj posao, pa nebitno koju politiku zastupaju. Kada smo poslednji put razgovarali, stvari kada smo radili onaj presnik, ja sam nekako vodio računa da ne uđemo u sve teme ostavljajući prostora da uđete malo, da tako kažem, u materiju. Kad je bilo vreme posle nekih 30-ak i nešto dana kako ste ovde u ovoj hoteli. Tako da sam ostavio neke stvari koje ste vi pomenuli, a koje su jako bitne za dalji razvoj ove bolnice. Razvoj u onom smislu da se stvaraju maksimalni uslovi koliko je moguće da se dobro radi. Vaša ocena ovako, vaš stav, čime ste zadovoljni u ova nepuna tri meseca? Čime sam zadovoljan? Pa ovako, imam utisak da su ljudi shvatili ono što mi kao menadžment želimo da im prenesemo, a to je jedna suštinska promena politike bolnice i mi polako korak po korak idemo ka implementaciji tih nekih osnovnih ciljeva, a to je pre svega da mi moramo da radimo na kvalitetu i na unapređenju zdravstvene usluge. Ono gde sam ja bio u početku možda i bojažljiv i skeptičan, a sada sam siguran da to moramo da uradimo, mi ćemo morati da uđemo u jedan proces akreditacije i standardizacije. Znači, to u zdravstvu kod nas nije baš popularno i ne funkcioniše, ali pre ili kasnije morat ćemo da to uradimo i što se nas tiče, bolje da to bude pre. Mislim da će posebno biti zadovoljni ljudi koji imaju kontakt sa Tigrom, odnosno sa Mišlenom, jer je njima poznata akreditacija i standardizacija bilo kog rada i bilo kojih procedura. Izvinite da vas to prekinem. Šta podrazumeva to? To podrazumeva jasno napisane algoritme gde je definisano postupanje svakog aktera u lancu zbrinjavanja pacijenata. To je do sada bilo ostavljeno proizvoljnom tumačenju, ostavljeno bolnici da sama sebi prilagodi način postupanja zavisno od raspoloživih resursa. Međutim, došli smo do toga da mi jednostavno ne znamo kako treba da se postupa u odgovarajućim slučajevima, odnosno svako postupa na različit način. Retko imamo isto jednoobrazno postupanje dva lekara, kad je, na primjer, jedan problem u pitanju. Cilj je da svi radimo po istom algoritmu, da svi imamo iste kriterijume i da svi imamo iste procedure u svom radu. E, sada sigurno ne možemo svi da radimo identično, ali je cilj da svi radimo približno ušablonjeno, znači da imamo neki šablon. To je u Srbiji? To u Srbiji je u začetku. Neke organizovanije bolnice imaju to makar zvanično urađeno, mislim, iz napisane te procedure, a da li ih postoje, da li ih provode u praksi, mislim, to je ovo drugo pitanje. Međutim, to je proces koji se od nas očekuje i koji će kad tad morati da se uradi, jer će pre ili kasnije neko uzeti da ovu oblast uredi u smislu kako je, na primjer, uređeno u drugim zemljama. Upravo to sam hteo da vas pitam. U prosveti ne mogu da rade visoke škole, više škole, ako nemaju akreditaciju. Pa, verovatno je to tako, ali mislim, naša akreditacija i njihova akreditacija su potpuno različite. Ali mislim, kao instituciju akreditacije. Dakle, to će biti jako bitno i pretpostavljam da ko ne udovolji tim kriterijima, neko će to sve proveravati,
on će morati da nešto menja. Pa upravo ja tako, znači, upravo tako, mislim, jer ovaj prethodni period mi smo se dosta bavili unutarnjim proverama kvaliteta rada, imali smo dve eksterne provere kvaliteta, imali smo više poseta od strane zdravstvene inspekcije, tako da moram da se pohvalim da su te unutarnje provere rađene vrlo korektno i vrlo profesionalno, tako da su i inspektori bili zadovoljni. Ono što je bitno, ove eksterne provere kvaliteta koje su u stvari profesorske provere, znači tu smo dobro prošli u oba slučaja, nisu nađeni neki propusti u radu naših lekara, ali nam je sugerisano šta bi trebalo da se promeni i šta bi trebalo da korigujemo u cilju da budemo bolji u narednom periodu. A kad vam to kažu pametni i svetski školovani ljudi, onda to treba prihvatiti kao dobronamerni savet. Tako da, indirektno su oni nama dali do znanja da mi moramo da imamo procedure i opisane algoritme kako se postupa i u normalnim situacijama, kako u vanrednim, i ko kako dođe od inspektora, oni jednostavno pitaju jer vi imate napisanu proceduru za to i to. Da, da li ja kao novinar sad mogu da tumačim da je to vest da ste ušli u proces akreditacije? Zvanično nismo ušli, ali će to sigurno biti dugoročna politika ove ustanove. Odluku će doneti stručni savjet sa direktorom bolnice zajedno. Znači, ta odluka treba da bude usaglašena u stručnom savjetu. To je naš interni organ koji se time bavi. I ja to smatram da moramo da uradimo vrlo ozbiljno, vrlo studiozno. Što vreme si ograničili kad bi to trebalo da... To će biti višegodišnji proces. Kada bi počeli? Počeli bi uskoro. Znači, počeli bi uskoro, makar da definišemo politiku i ciljeve. Negde mi bukvalno grcamo, preživljavamo, znači kadrovski nismo rešili postojeće uslove, tako da pre nego što uđemo u akreditaciju morali bi da imamo jasnu kadrovsku situaciju i načine da imamo dovoljan broj ljudi koji će da rade, a onda da govorimo o kvalitetu tog rada, ali negde nismo ograničeni i mogli bi da krenemo. Ako vas dobro razumem, na osnovu ovog uvida u ovo nepuna 13-a, ovo je prvi vaš stav i neki prvi pogled ka boljem, akreditacija, šta dalje? Pa sama ta... Od tih saznanja? Sama ta akreditacija će nas dovesti do bitno bolje kvaliteta i standarda u pruženju medicinskih usluga. Znači, jer ako se poštuje to što bude napisano, akreditacija podrazumeva i tehničke preduslove, akreditacija podrazumeva i prostorne preduslove, znači mi ćemo morati sve to da usaglasimo sa normativima i našim i svetskim, znači neće biti tu odstupanja od neke globalne priče. Vrlo smo mi blizu, samo treba staviti na papir kad su neki procesi u pitanju, naprimjer, vrlo lepo funkcioniše zbrinjavanje akutnog koronarnog sindroma u našoj ustanovi. Tu imamo rezultate koji su odlični na nivou republičkih, pa i svetskih, znači što se tiče smrtnosti i komplikacije kod infarkta miokarda. I to neće biti problem staviti na papir kao proceduru, jer je uglavnom ljudi i ovako i onako poštuju bez postojanja te procedure, tako da samo trebamo to ozvaničiti. Međutim, imamo druge problematične stvari koje bi na taj način poboljšali. Iz razgovora sa vama, što je normalno, skrećem pažnju neke nove teme i nove ideje, o tome ćemo razgovarati, recimo,
o smrtnosti, o bolestima i tako da, i to ćemo ostaviti za neku drugu priliku. Sve ste preduzeli od akcija promptno, što se kaže, da nešto menjate, osim što ste napravili novi tim? Novi tim je napravljen, ono što je meni bitno, neke nepravilnosti koje smo uočili, nismo ih stavili ispod tepiha, nego smo ih procesuirali do kraja i odgovorni ljudi su opomenuti, znači nismo išli sa nekim kažnjavanjem. Sankcija nema? Sankcija nema, ali opomena je kao prvi neki korak, jer mislim, ako se isti problem ponovi kod istih aktera, ima smisla govoriti i o nekom kažnjavanju, ali mislim, za sada je opomena sasvim dovoljna. Ne morate o ljudima, ali o pojavama, šta vam se nije dopalo? Pa gledajte, znači, najveći broj propusta u medicini dolazi kad se osnovna doktrina ne ispoštuje. Znači, to su neki propusti u samom radu zdravstvenih radnika. Neke procedure nisu ispoštovane onako kako treba. Znači, nisu one stavljene na papir, baš ovo da, kako bi trebalo, ali jednostavno neke faze su preskočene. To je prouzrokovalo pogrešno zaključivanje, ljudi su bili pogrešno usmereni. Jer u načinu lečenja ili u načinu ponašanja? Ovo o čemu pričam bilo je za lečenje vezano i za medicinski deo, a bilo je i problema i u ponašanju, tako da to je pa sasvim druga problematika. Znači. Te ljude zovete, razgovarate sa njima? Tako je, tako je. Da. Idemo dalje. Vi ste, kada smo razgovarali, pomenuli nešto što se pomenuli neku ekonomsku računicu, racionalni rad i tako dalje, i onda se pomenuli jedan detalj koji onako izaziva pažnju, a to je povećan broj pacijenata. Povećati broj pacijenata. Pa, čitao sam kasnije komentare vaših slušalca, gledalca, i nisam siguran da su me ljudi baš najbolje shvatili. Pamtim jedan komentar koji kaže, to nije problem, nacija je prebolesna, nije problem povećati broj pacijenata. To je tačno, mi jesmo jedna prilično onako zarđala nacija, prilično bolesna nacija, stara nacija gde dominira starije stanovništvo opterećeno komorbiditetima. Tako da u tom kontekstu stvarno nije problem naći klijente za bolničko lečenje. Možda to nisam ni trebao da kažem, jer to je više neki ekonomski razlog bio. Dobro, povećao se broj pacijenata, pretpostavljam da negde ima prostora. I na osnovu toga se povećava, da tako kažem, povećavaju i naknade, sredstva koje dobijete. Gledajte, ova bolnica ima 324 ležaja registrovana. Znači, mi imamo lekare koji su zaposleni, imamo tehničare, imamo nemedicinsko osoblje koje uredno dolazi na posao i prima platu. Verujte da nekom u Beogradu bode oči ako je bolnica poluprazna ili prazna. A izdvoje se milionske sume za plate. Znači, ono što od nas očekuju i pacijenti, i ministarstvo, i direkcija fonda, i ljudi koji kreiraju politiku u ovoj zemlji, je da bolnica ima neki optimum svoje popunjenosti, a ne da ima 100 pacijenata dnevno. Da, ja bih to više nazvao, ne da vam pomogu, nego da zajedno nađem, iskorišćenost kapaciteta. Tako je, znači nije smisao da mi imamo 100% iskorišćenje, potrebno je da imamo neku funkcionalnu rezervu, ali je smisao da imamo iskorišćenje oko 50%, 60%, 70%, to je ono što bi ciljano trebali da mi imamo, odnosno u apsolutnim brojevima od 324 kreveta, makar pola. Ja naravno nisam
u situaciji da od vas tražim da komentarišete načine kako se ljudi leče, dijagnoze i sve ostalo, ali ono što je spolja, što su efekti, o tome mogu da razgovaram i to vas pitam. A jedan od tih detalja je ta lista čekanja. A liste čekanja, negde smo Gde ih ima, gde se je mrdnuli. alarmantno, gde ne možete drugačije zbog broja ljudi koji imate. Ajde, dajte mi malo te detalje. Mi trenutno imamo dve liste čekanja. To je lista čekanja za protezu kuka i lista čekanja za kataraktu, za operaciju katarakte oka. Ostalo nisu liste čekanja, znači malo duže se čeka možda za zakazivanje za skener i eventualno za ultrazvuk su problem termini, ali to nisu liste čekanja zvanične. Ljudi dođu do tih usluga u nekim Još neke detalje da normalnim ukažete za okvirima. svako. Evo, Koliko je, zašto je? trenutno nam raste lista čekanja za protezu kuka. Zašto? Dva velika problema imamo koja pokušavamo, jedan pokušavamo da rešimo, drugi nam beži. Imamo problem sa jednim dobavljačem i sa neisporučivanjem komponenti koje su neophodne za ugradnju. Pa smo pisali neke mailove, dovodili, ljudi su tu bili skoro na sastanku, obećali su da će da se potrude da se to otkloni. Mislim, ako se ne bude otklonilo, insistirat ćemo da se taj dobavljač Imate promeni. druge dobavljače? Pa mi smo tu korisnici, znači država ugovara A, da. sa njima, jer je Fond vam naredi sa kim? centralna je nabavka, oni raspišu nabavku, ta firma radi i druge neke stvari za našu bolnicu i ti proizvodi idu korektno, međutim ova linija vezana za ortopediju Sam dobro je razumio, izvinite, da je problem van bolnice. Ima li tu, problem je van bolnice. da, što se tiče kadrova koji bi to radili, Pa mi imamo ortopede, znači oni su prilično vredni, prilično operativni, tako Ali da su pohvale da su ovo, zahvati dobri. pa fino to ide, znači ljudi odavno već ugrađuju te proteze i Koliko čekaju za kuk? pa sada ne mogu tačno da vam kažem, jer različito Ali se čeka zavisno od različitih tipova proteza. 10, 20, 30, 50. Pa neki ljudi su čekali par meseci sigurno. Da, Više meseci. što zabrinjava? A prvenstveno me nervira, da budem iskren, jer su problemi koji su tehničke prirode, znači bukvalno svodimo se na onaj vic o srpskom paklu, kada ima jedno, nema drugo, kada ima drugo, nema treće, kada ima sve, onda nema ko da nosi. Znači, bukvalno na to smo se sveli. Trenutno mi imamo ortopede koji operišu, ljudi su voljni da rade, imamo osoblje drugo koje je potrebno za to, i za rad u sali, i u anesteziji, i intenzivna nega, mislim, ceo jedan lanac je tu potreban, i onda fale dve komponente i vi ne možete ugraditi protezu. Drugi problem koji imamo, koji je na nivou cele zemlje, to je transfuzijsko lečenje i jedan hroničan deficit krvi i krvnih preparata. Tu već puno ne možemo da utičemo. Ljudi već znaju da je transfuzija centralizowana, da smo mi oslonjeni na zavode, na Niški zavod, da su potrebe prilično veće od količine koju dobijamo i često ne možemo da uđemo u operacije zbog Ja nedostatka. sećam, radio sam tu temu, da je bilo neki kraskorak kad smo išli jedno. Pa, Se bilo, sećate li? znam, ali mislim, to ide čas malo bolje, čas malo gore i oni su se menjali, njihov direktor se promenio i to je prilično bolje nego što je ranije bilo, ali i dalje nije na nivou Inače, koji je bio potreban. grad poznat po davocima krvi. Pirot i dalje daje dosta, ali dobija Pa malo. da li ode naša krv tamo, pa i mi Tako je, čekamo ovde? tako je. Znači, Katarakt. mi dajemo dosta, ali ne dobijamo dovoljno. Jel možemo da mi ovde Ne koristimo? može, ne može. Znači, zakon o transfuziji se promenio, reč je o Reći. usaglašavanju zakona sa
Evropskom unijom i sa zakonodavstvom. Da. Tako da smo mi izgubili mogućnost da radimo obradu krvi, tako da mi samo možemo da distribuiramo. Koliko pratimo, pratim dosta informacije kada je zdravstvo u pitanju, svi pominju tu kataraktu? Pa, katarakta ide, znači imali smo jedno vreme zastoj, tako da... Kad kažem svi, mislim na Srbiji. Jest. Svuda postoji lista čekanja, manje više u svim sredinama, tako da Fond za zdravstveno osiguranje je potpisao ugovore sa privatnim ordinacijama, tako da i privatnici operišu sa državne liste čekanja. I ta lista je vrlo dinamična, mislim. Trenutno operišemo, imamo za sada jednu doktorku u punom radnom vremenu, imamo doktora Ranka koji se vratio iz penzije, ali nažalost njegovo vreme u operacionoj sali je za nama, tako koliko da... Koliko je do nas, a koliko je spoljni faktor? Pa, faktori su sada kod nas, znači mi tu nemamo dovoljan broj oftalmologa koji bi podigli broj operacija katarakti. Sa trenutnim resursima mi možemo 20-ak do 30 mesečno da operišemo. A čeka? Kako čeka oko 130-140. Međutim, stalno se pridodaje, ali bilo je ranije zastoja, nekoliko meseci nije operisano uopšte, pa se ta lista malo napunila. Sad radi. Pa sada padaju. Da. Sada padaju. Skener se pomenuo. Skener. Skener se čeka, i imamo problem sa radiolozima, jednostavno malo je ljudi, dijagnostika se radi sve više, savremena medicina ima sve više dijagnostike i to je jedan trend, radiologa nema ni na tržištu rada, tako da mi smo dobili i magnetnu rezonancu koja je počela... Ostavite. Ok, ali mislim, ti ljudi su sada dobili još jednu aparaturu koju moraju da obslužuju. Sad ćemo rezonanci oko skenera, gde smo, koliko... Problem je čitanje, ljudi ne mogu da pročitaju nalaze, znači tehničari će da urade samo snimanje, ali ne može da se stigne da se sve to pročita, tako da pregledi koji su hitni, idu po hitnoj proceduri, oni se čitaju odmah, ali verujem da ljudi imaju prigovore na preglede koji nisu hitni, koji se zakazuju. Da, baš je stiglo o tome. Da. Pa, pretpostavljam, znači, to sve muči i sve opterećuje, jednostavno ne stiže se ljudi. Koliko trčite u dinamici zakašnjenja? Pa, mislim da je par nedelja u pitanju, znači, 10-15 dana. Ajde, ta istorijska rezonanca. Najavi ste svečano puštanje u rad, pa se neko gore da uredu setio da kaže ne još, ajde kasnije. Ali vi niste čekali, rezonanca radi. Pa rezonanca je već počela bila da radi kada smo mi ovo najavili, mislim, to je jedan svečani čin koji bi obeležio jedan period možda u razvoju pirotskog zdravstva, ali u suštini mi smo dobili jako savremenu i moćnu dijagnostiku koju nismo imali i nije u redu da ta oprema stoji neiskorišćena, čim je aparat bio kondicioniran da može da počne da radi, čim su ljudi završili obuku. Mi smo počeli prvo bolničke pacijente u početku i dok se malo ljudstvo oslobodi, dok malo uđu u sistem sa njima, a kasnije i sa ambulantnim pacijentima smo počeli. Tako da onaj termin koji sam rekao, kraj februara, mjesec otprilike, baš tako ispo, prvi zakazani pacijenti su krenuli od 26. ovo februara i sada se to redovno... Kako tu stojite? Zakazuje. Pa i tu stojimo, sa čitanjem je problem. Znači, nije problem odraditi tehnički deo, nego jednostavno kasnimo sa rezultatima, ali mislim da je to sve pod kontrolom i da je sve... Kako baš, okay. Koliko je raspisano da imate radiologa, koliko ih imate?
Evo ovako, mi imamo trenutno sedmoro lekara na radiologiji. Svi mogu da čitaju? Pa ne mogu svi. Dobro. Ne mogu svi. Iskreno? Znači, reč je o savremenijoj dijagnostici koja ranije nije ni postojala, pa se nije ni učila. Znači, ljudi koji su u poslednje vreme došli sa specijalizacije, oni su više u tom svetu i njima je približno, tako da uglavnom mlađi lekari se bave magnetom. Ima posla i za ove druge, oni rade ono što znaju, a ima dosta toga. Tako da, takva je neka podela trenutno. Šta sam teo da... Broj, imate ih sedam? Aha, da, imamo ih sedam. Trebalo je po starim nekim normativima da imamo osam. Dobili smo od higijenskog zavoda na osnovu tog magneta da primimo još troje. Znači, treba da imamo 10 po poslednjem normativu. Ima li u izgledu da stigne neko pojačanje? Nažalost, ne vidim tu mogućnost. Pustit ćemo konkurs da vidimo da li će se neko javiti, ali koliko... Jer uglavnom se ljudi znaju iz struke, nema trenutno slobodnih. Hajde da podsjetimo ponovo na pedijatriju i ginekologiju. Kad se upeći, sasvim kratko vesti. Jer se nešto brojčano menjalo? Došla je još jedna doktorka na pedijatriji iz Niša. Tako da pedijatrija sada... Imate koliko od koliko? Ma mi imamo, čini mi se, četvoro na specijalizaciji, sada već te brojke mi malo beže, možda ću da pogrešim. Ali ovo, imamo trenutno pedijatre da pokrijemo 24 satnu. E, to je pitanje isto bilo sad. Tako da. Noćne dežurstvo. 24 sata je prisutan pedijatar, to već od decembra meseca. Znači, ginekologije? Ginekologije tu gde je. Doktor Milan Marković je položio nedavno specijalistički ispit, tako da pitanje je samo njegov status da definišemo, jer on je na bolovanju zbog... Da. Ma, mi imamo pravo, nego ih nema. Znači, imamo i tu dosta ljudi na specijalizaciji, tako da... Idite ljudi u ginekologu. Da. Malo pre mi je bilo drago, dok sam čekao da razgovaramo, došli ste doktor Aleksandar Lilić i doktor Aleksandar Ćirić. To su legende, da tako kažem, pirotskog zdravstva i drago mi je da ste ih ponovo vratili i uključili. Oni poznaju brojne ljude u srpskom zdravstvu. Vi ste čovjek koji je ušao i u kliničkom centru, ima svoje ljude koje poznaje. Doveli ste već prvog poznatog lekara. Nećete stati na tome? Normalno da nećemo, mislim, nama znači svaka poseta nekog poznatog predavača, i direktno i indirektno, odnosno to je jedan od načina da malo vratimo poverenje ljudi u ugled ove ustanove, tim posetama profesora i stručnjaka koji su dokazani iz različitih oblasti, a sa druge strane svaka njihova edukacija će nešto promeniti na bolje. Znači, mi moramo da pratimo te smernice i promene kada su veliki problemi u medicini u pitanju. Konkretno, zadnje je bilo za lečenje pankreatita u našoj ustanovi. Znači, profesor Dejan Radenković se striktno bavi tom problematikom. I stvarno smo imali jedno kvalitetan, baš van očekivanja kvalitetan susret, jer smo prošli kroz najnovije smernice i teoretski, a i praktično, jer smo u tom trenutku imali dva teška pacijenta sa pankreatitom. Bilo je sugestija i ranije, ja sam davao prostor ljudima iz sindikata, međutim, oni su posle loše prolazili kod vaših prethodnika. Jeste uspostavili saradnju sa sindikatom? Pa, saradnju je sasvim normalna, mislim, svako od sindikalnih predstavnika može uvek da zakaže sastanak i da dođe. Mislim, došlo je do kvalitetne razmene mišljenja i ideja,
diskusije, da ne kažem na dnevnom nivou, ali je vrlo ovako otvorena i redovna. Voljni smo dobre ideje da prihvatimo, mislim, ako su dobre ideje, zašto ih? Kad, da tako kažem, primate i zaposlene i sindikat? Pa, to je možda pametno da, da se tako organizuje, međutim, često hitnost nekih stvari ne dozvoljava takvu organizaciju, tako da ja za sada... Ne znam čovjek kad je hitno. Pa ja stvarno trudim se da isplaniram neko svoje vreme, međutim ujutro ne bude tako. Izdešavaju se neke stvari koje poremete totalno planove, ali trudim se da, da, da svi dobiju svoje vreme i da niko ne bude vraćen, da li je to pacijent, da li je kolega ili sindikalista. Za... Pitanje za druge, a pitali su i naši gledalci, čitalci, već u aspektom pretpostavljam da ste u toku. Najavljeno je, bilo je spajanje, bilo je razdvajanje, da će sad ponovo biti spajanje bolnice i doma zdravlja. Da li se prilike, da li je omeđeno, kada bi to prilike trebalo da bude? Pa, ja tu dinamiku ne znam sa ove pozicije. Pretpostavljam da se čeka formiranje vlade i ministarstva zdravlja da se kreće u neke ozbiljnije organizacione stvari. Lično, i kad se razdvajao dom zdravlja od opšte bolnice, nisam bio pristalica te ideje, iako ona bila jako popularna u tom trenutku i nekako glavni diskus je bio u tom smeru da, da će to biti bolje, da će narod dobiti mogućnost da utiče na politiku, na bukvalno na kreiranje, mislim, ako se setimo tih priča. Čim se umeša politika više nego što treba, da. Ne očekujemo od vas. Da, ali dobili smo sasvim jedne paradoksalne, paradoksalne rezultate, mislim, ono što je organizacijalno bilo loše, sistem koji je zamišljen da funkcioniše kao integralna celina, mi smo podelili u dve nezavisne celine i onda imamo problem u sinhronizaciji, u međusobnom funkcionisanju, neki kadrovi se dupliraju, neki prvenstveno administrativni, neki su afunkcionalni, tako da nismo dobili tom podelom ništa, tako da ja lično jedva čekam da se opet ujedinimo, to su naše drage kolege i naši prijatelji i mislim da će tek onda biti ozbiljne neke priče u, u zdravstvenoj zaštiti. Vezano jedno drugo. Tako je, znači to sam teo da vam kažem. Svaka karika u lancu mora da funkcioniše da bi, da bi ceo sistem bio funkcionalan. E sad, još jedno pitanje koje vi nemate odgovora, pretpostavljam odgovor i ću ga pitati. Poslednje vreme kada su bilo kakve državne institucije, ti kažu, ej sad, čekaj vlada da se formira. Tako da u mnogim oblastima čekamo da se vlada formira. Pitali su direktno broj naši, vi sada VD, ako ćete biti VD i kad se to VD skida? Pa gledajte, mi imamo zakonski neki osnov i okvir gde bi po zakonu VD status trebao da bude ograničen na 6 meseci i da nakon toga ide interni konkurs za mesto direktora, koji neće biti VD. Međutim, da li će to tako da se baš desi, ja iskreno očekujem u, u tih 6 meseci realizaciju spajanja sa domom zdravlja, pa će opet biti privremeni nadzorni odbor, privremeni upravni odbor, novi VD, novog preduzeća sa novim rokovima. Pa ćemo opet ući u neki proces. Mislim, nekako naša država je navikla u VD statusu da, da funkcioniše. Meni je jako bitnije da sistem funkcioniše, pa sada manje bitno da li je VD ili... Evo da znate, narod je malo nestrpljiv, a i vaši zaposleni čekaju da vas konačno vide kao direktora. Ove značajne ustanove,
A sad koliko će zavisiti od vas, a koliko od svega drugog, to ćemo vidjeti. Ja sam dobio pisamce koje ste dobili i vi. Bolnica Pirot, odeljenje ortopedije, pacijent Miroslava. Želim da pohvalim i zahvalim celom timu, od čistača do direktora. Imala sam 4 preloma i 4 operacije. Uvek sam bila zadovoljna njihovim radom. Hvala svima, za uvek zahvalna. Nisam je pitao da li mogu da objavim njeno ime i prezime, ali objavit ću. Pa bolje nemoj tako. Ako nemamo pristane. Evo, pa dobro. Stavit ću samo Mirjana i zamušnicu. Važi. A ovo drugo je malo, pita čovjek da li ljubazni direktor može da odgovori. Da li imam pravo na put za nišku hirurgiju nakon neuspele, on ocenjuje, operacije bruha u opštoj bolnici Pirot. Jedan od razloga je strah od nove uspešne operacije i invalidnosti zbog koje nisam radno sposoban već duže vremena. Takođe imam strah od konfliktnih situacija za vreme zakona kontrole gde će zahtevati na nišku kliniku i da očekujem nerazumevanje. Malo je provokativno, ali pita čovjek da li može da ide na nišku hirurgiju. Svako ima pravo na regularan uput, da bude upućen, da taj uput prođe komisiju fonda i da ode na nišku hirurgiju. Operacija kile ne spada u nešto posebno kompleksne hirurgije gde su komplikacije česte, tako da ne znam tačno o čemu se ovde radi. U njegovom slučaju je komplikacija nastala i on hoće da to popravi dalje na niškoj hirurgiji. Možda može i ovde da se popravi, znači ako njega... Da se javi. On mora da se javi da bi dobio preporuku i uput. Znači, jer ne mogu ja da ga uputim jer nisam hirurg. Znači, treba taj hirurg da ovo uputi pacijenta, neki hirurg, mislim, bilo koji, i treba da napiše obrazloženje zašto se taj pacijent upućuje, jer tu proceduru mi rutinski ovde radimo. Znači, ako je došlo do neke komplikacije, bit će to protkano kroz taj tekst i to objašnjenje, a sve to je neophodno da bi fond priznao to upućivanje za dalje. Direktore, doktore Vojkiću, hvala vam lepo. Nisam vas pitao kako funkcioniše zaštitnik pacijentovi prava i ovde ljudi koji to radi. E to ima pritužbi, kako to rešavate? Pa gledajte, pritužbi ima i ovaj prethodni period je obeležio, mislim, puno energije i vremena smo potrošili na pritužbe pacijenata. Pritužbe su došle ili direktno na bolnicu Pirot, znači bilo mailom, bilo lično pisanim dokumentom, ili su pritužbe bile upućene inspekciji, zdravstvenoj inspekciji, tako da redovno imamo tu delatnost, nažalost, ali ja smatram da je to pa put da neke stvari raščačkamo i raščivijamo i da vidimo šta treba da se koriguje i popravi. Tako da od tih pritužbi ne bežim, ne izbjegavam ih. Trudim se da se suočimo sa... Pa normalno, tako da za sada smo dobro razrešili, znači generalno i ljudi koji su se žalili bili su zadovoljni rezultatom koji smo uradili, inspekcija je bila zadovoljna. Sva naša rešenja su bila u cilju da se to koriguje i rad unapredi, a ne da nekog stavimo na stup srama ili nešto slično. Tako da, zaštitnik pacijenata nas nije kontaktirao do sad, a ovo pritužbe su bile ili preko zdravstvene inspekcije ili preko naše ustanove direktno i bilo ih je više da imate ne ime znam broj. Pitanje vaše, kažite. Pa se uniformi, kako vi zovete. Kako usaglašavate obaveze direktora i anesteziologa? Pa, nažalost, sada sam manji anesteziolog nego što bih voleo da budem. Trudim se da budem prisutan
u službi. Imate zamjene, kako ide ta dinamika? Pa kolege me menjaju na dnevnim ovim obavezama, znači to nije problem. Trudim se da odradim neko dežurstvo, neki vikend. Meni lično znači da budem prisutan u medicini, da ne izgubim tu nit i kontakt sa najtežim pacijentima. To je prvo, drugo, to je moj posao u suštini, tako da ne bi volio... To najviše volite na svetu. Tako je, mislim, meni je prijatnije u sali ili u intenzivnoj nezi nego u ovoj stolici. I lepše se tamo osjećam, tako da ne bi voleo da odustanem od anestezije. Direktore, drago mi je, razgovarali smo tačno 45 minuta. Brzo je prošlo. Da, pokušao sam da čujemo još ponešto što ranije nismo objavili. Hvala vam na otvorenosti, hvala vam na informacijama. Ako smo otvoreni i ako govorimo o svemu, onda tajni nema i onda nastupamo istinito i onda je lakše svima. Sa takvim nekim osjećanjem završavam moj razgovor i osjećam se lepo kao profesionalac kad razgovaram sa vama. Smatram da zajedno postižemo cilj da narod zna i zaposleni znaju što više o vašem radu, a i o radu bolnice. Mnogo vam hvala. Evo vam ruka, pa čujem vas. Hvala i vama. Meni je drago da se tako osjećate. A mislim da je nam u interesu da ta otvorenost postoji, jer komunikacija mora da bude dvosmerna. Znači, nedostatak komunikacije nas je dovodio do nekih nepotrebnih problema. Hvala lepo. Hvala vama.